U isturenom odeljenju osnovne škole Vuk Karadžić u Gnjilanu je veliki odmor. I kao što vam slika pokazuje, đaci se ljuljaju, klackaju, igraju loptom. Nema ih mnogo, ali je zato dvorište koje više liči na dečije igralište osmišljeno za aktivno iskorišćenu pauzu između dva časa. Luna, jel svakoga dana na velikom odmoru se ljuljaš na ljuljaškama? Da. I kaži mi, kakvo je to uživanje? Lepo. Koji si razred? Drugi. Ja sam drugi razred, u odeljenju nas ima pet. I... Se ljuljaš ovako na velikom odmoru svakoga dana? Da. Vidim ovde šta sve imate, ljuljaški, šta još? Klackalice, pentralicu. Ceo parkić, jel da? Jel dolaziš ovde da se zabavljaš i kad ne ideš u školu? Ne. Živiš ovde u Gnjilanu sa porodicom? Da. I kako ti se dopada tvoja škola? Dobro, lepa je, ima puno drugara. Tako je, i lepa škola unutra, i učionice, jel da? Da. I učiteljice. Pa dobro. Šta je tako lepo? Vidimo da je škola prelepa. Pa lepo je, zato što se mi mnogo na odmoru igramo lepo i zabavljamo. A učenje? Da. I učenje, naravno. Da. Koliko ima drugara u školi? Pa oko 20. Fino. Nisi otišao u grad da ideš u gradsku školu u Karadžiću, nego si ovde. Zašto su se tvoje odlučili da ostaneš ovde gde vidimo jako lepo? Pa zato što mi je tu najbliže. Imam tu i baku i deku. To kažu đaci. A učiteljice Radica Vidojković i Svetlana Tomić u prijatnoj atmosferi zgrade škole koja je obnovljena 2015. godine trude se da đaci što više nauče. Želele bi da ima više učenika, ali to je problem svih škola u Srbiji. Ove godine je upisano 7 prvaka. Škola je još uvek živa, veoma je lepa, nova, pre neku godinu je renovirana u potpunosti i uslovi su izvanredni za decu. Što se tiče same zgrade, tehničkih uslova, imamo i projektore, kompjutere, sve što je sad najnovije, da kažemo. Ali deca ne uče samo od kompjutera. Deca najbolje uče, da kažemo, kada nešto vide, urade. A ovde kako imaju priliku da, eto, baš kao što je moja učenica rekla, da nauče nešto iz sveta oko nas, o reljefu, da nacrtaju, da uživaju u lepotama jeseni kada pišu sastave. Borova šuma iznad škole, livada pored. Domaće životinje u susednim dvorištima. Učenje uz primere. To je nešto što je nezamenljivo. A svi đaci sa kojima sam razgovarala i koji su završili školu u izdvojenim odeljenjima, to jest u selu, imaju veoma lepe uspomene na taj period. Svako od njih je napredovao u skladu sa svojim interesovanjima i zalaganjima i niko ne žali što je išao u selu u školu. No, ovde sigurno neće žaliti, pošto je škola izuzetno lepa, zgrada je modernizovana i sređena. Čini se da ni u gradu nema ovakvih uslova. Jeste, i grupe su manje, deca mogu lepše da se upoznaju, da se druže, sve probleme možemo nekako lakše da rešimo. Lepo i zdravo odrastanje đaka u školi u Gnjilanu, to je utisak koji nosimo. Iako je ovo zvanjem seoska škola, Gnjilan je već odavno postao predgrađe Pirota.